Jobber ti je platforma za zapošljavanje i razmenu iskustava o radu u IT kompanijama, pa hajde da zajedno pogledamo kako Jobber ti website može da pomogne jednom studentu koji traži svoj prvi posao u IT industriji. Na samom homepage-u, u delu pretraga IT kompanija, možeš da uneseš naziv kompanije koja te interesuje i da na njenom kompanijskom profilu pronađeš više informacija. Evo na primjeru kompanije Levi9, možemo da vidimo da se sam kompanijski profil sastoji iz nekoliko sekcija, a to je o kompaniji, komentari, plate i benefiti, intervju i poslovi. U sekciji o kompaniji na samom vrhu naći ćeš neke najosnovnije informacije o kompaniji, uključujući i website, a potom u tekstualnom delu o nama možeš da pročitaš čime se kompanija bavi, kao i druge informacije koje je kompanija odlučila da podeli sa potencijalnim zainteresovanim kandidatima. Neke kompanije na Jobertu imaju detaljnije kompanijske profile, to je slučaj i sa kompanijom Levi9, pa tako u video sekciji gde radimo možeš da pogledaš kakva je atmosfera rada u njihovim kancelarijama u Zrenjaninu, Novom Sadu i Beogradu. Potom u delu benefiti možeš da pročitaš više o benefitima koji zaposleni Levi9 kompanije imaju. Zatim, verovatno najvažniji video koji treba da pogledaš, a to je kako izgleda proces selekcije kandidata, galerije sa slikama sa kompanijskih dešavanja, alate i tehnologije koje kompanija koristi, kao i predstavljanje članova HR tima sa mogućnošću direktnog kontakta putem, u ovom slučaju, LinkedIna. Na Google mapi su označene tačne lokacije kancelarija kompanije Levi9, a potom na samom dnu nalazi se kontakt sekcija sa mogućnošću kontakta direktno kompanije. U delu komentari možeš da pročitaš utiske drugih korisnika platforme, u ovom slučaju to su sadašnji i bivši zaposleni u kompaniji Levi9, o tome kako je raditi u ovoj kompaniji. Svaki utisak je podeljen na ono što je pozitivno i ono što je negativno i potpisan je sa pozicijom i senioritetom. U delu plate i benefiti možeš da pogledaš kolike su plate u kompaniji u zavisnosti od pozicije i senioriteta, a u delu intervju možeš da pročitaš utiske drugih korisnika koji su bili na intervju u ovoj kompaniji. Svaki intervju utisak je podeljen na deo o HR intervju i tehničkom intervju i opet je potpisan samo sa pozicijom i informacijom da li je korisnik prihvatio ponudu ili nije. Na vrhu možeš da pročitaš neke uopštene podatke o procesu selekcije, dakle koje je trajanje, kao i koje je težina intervjua po mišljenju naših korisnika. U delu poslovi možeš da pogledaš koje sve trenutno otvorene pozicije ima kompanija Levi9. Ukoliko tražiš posao, ja ti savjetujem da odeš na deo poslovi u headeru i tu direktno pretražuješ sve poslove. Možeš da uneseš naziv kompanije, radnu poziciju ili ključnu reč ili prosto da primeniš filtere koji mogu biti po lokaciji, oblasti rada, senioritetu. Tu ti predlažem da izabereš internship ukoliko si zainteresovan za praksu ili junior kao nivo iskustva. Zatim tehnologije i kada je oglas objavljen. Na osnovu tvoje pretrage mi ćemo ti prikazati sve oglase koji su za tebe namenjeni, a ono što će ti biti možda zanimljivo jeste da su uvek na vrhu prvo prikazani premium oglasi koji uvek sadrže malo više informacija od ostalih i oni su obično dizajnirani od strane same kompanije, pa tako na primer evo kompanija Mbroker koja traži software inženjera, njihov oglas izgleda ovako. Na dnu svakog oglasa imaš mogućnost da se prijaviš za oglas klikom na prijavi se, da je potrebno da popuniš formu i ostaviš biografiju koliko želiš, a dodatno možeš na istom prikazu i da pretražiš kompaniju tako što ćeš pogledati profil ove kompanije. Od ostalih funkcionalnosti koje su nam u planu, a koje ti mogu koristiti za traženje posla, jeste subscribe opcija koju ćemo uskoro uvesti, a koja omogućava da jednom nedeljno na e-mail dobijaš obaveštenja o svim oglasima koje po tvom kriterijumu su izašli u prethodnoj nedelji. Takođe, imaćemo mogućnost i praćenja kompanije, dakle ukoliko si zainteresovan za tačno određenu kompaniju, imaš mogućnost da se pretplatiš na primanje
objavljivanje obaveštenja, dakle sve novo što ta kompanija na svom profilu označi, ćeš dobiti u vidu e-maila. I ono što svakako možeš jeste da nas uvek pratiš na socijalnim mrežama, to su LinkedIn, Facebook, Instagram, YouTube. Linkovi se nalaze u footeru, a uvek možeš i da nas direktno kontaktiraš ukoliko imaš više pitanja.